Verujem da su domaćice već pripremile trpezu za današnju slavu, ali neće biti zgoreg da vam damo još jedan predlog koji kasnije možete iskoristiti za neku drugu priliku svakako. Kada budete videli koja je naša današnja domaćica, bit ćete veoma iznenađeni. Njen lik poznate sa naše televizije, a ona prijevatno veoma voli da kuva, zato smo je mi danas i posetili. Zdravo, Olja. Dobar dan i dobro mi došla. Šta ćeš ti nama i našim gledalcima danas pripremiti? Pa ja ću danas da napravim rolat od pečuraka i bakin kolač, što je dosta specifično jer moje drugarice koje dolaze jako vole da jedu taj kolačić. To je sa crnim brašnom, integralnim brašnom, kukuruznim grizom, sa margarinom, sa žutim šećerom, jajima i tako. To ćete vidjeti kad počnem da kuvam. Da li ćeš nam sada reći šta nam je potrebno za rolat od pečuraka? Za rolat nam je potrebno pola kilograma kore, oko 200 grama salame, ja uglavnom stavljam ćureće, kačkavalj sira isto tako 150-200 grama, 3 pavlake, može i do 4 kako ko maže, onda ide oko 400 grama pečuraka, jedan veći praziluk ili 2 manja i tako, malo tek trunu ulja i to je to. Vidjet ćemo sve to još u toku rada. A kada sam rekla da će biti iznenađeni, nisam mislila samo na to što te poznaju sa televizije Santos, već i zato što si jedna mlada, lepa žena. Do sad nismo imali oko mlade žene da nam kuvaju u našoj rubrici, pa me interesuje od kada ti kuvaš i odakle ta ljubav? Pa ja kuvam od jedne 20. godine, a tada nisam baš voljela da kuvam, pošto mi mama bila domaćica i nije radila nigde i ona je kuvala. Kada sam se zaposlila, samostalila sam se, otišla sam da živim u stan i onda sam morala da naučim da kuvam, ali nisam toliko voljela koliko volim sada. Dobro, a kako uspevaš da držiš liniju? Pa uglavnom, smešno je, ali skuvam i jako malo jedem, čak nekada i kad umesim bilo šta, čak ni ne probam neki put. Dobro, ja predlažem da sada počnemo sa pripremom. Može. Počinjemo sa kuvanjem. Prvo što ćemo da radimo, stavit ćemo praziluk da se dinsta. Ko voli više, ko voli manje. I sad trun ulja. Sad dok se dinsta ćemo da pravimo odmah smesu za bakin kolač. Da ne gubimo vreme. Tu je potrebno 4 jaja. Šolje žutog šećera. Sada ćemo da stavimo jedan margarin. Pre nego što nastavim sa slatkim kolačem, ćemo da proverimo praziluk da nam ne bi zagoreo. Sad kad smo ubacili 4 jaja, vanil šećer, ceo margarin, 2 šolje, evo otprilike ovakve žutog šećera, ubacujemo i kukuruzni griz, isto 2 šolje. Zatim dodajemo pola šolje mleka, pola praška za pecivo. Ne treba sve. Sad ćemo da dodamo malo vegete. Ja tako volim da stavim pre pečuraka malo. Za bakin kolač na sve ove sastojke ostalo još da dodamo crno integralno brašno. Otprilike oko 800 grama. Sad ako se stavi manje, neće se pogrešiti. Kolač će biti isto lep. Dodajemo svaki put po malo. Kad dobro izmešamo, spremno je za pečenje. Ovde možete da dodate isto i kokos. Kada smo prodistali luk, dodajemo pečurke. Sad ćemo da vidimo da li je gotov. Evo
gotov je, rumen je. To je dovoljno. A rekli smo da može u ovu smesu da se doda suvo grožđe, može da se doda kokos, a mi smo malo ispekli bez cimeta, što neko voli, neko ne, a u ovu drugu smesu ćemo da dodamo i cimet. Jednim udarcem imati dva ukusa. Sada je sve spremno da počnemo da pravimo rolat. Znači uzimamo prvo jednu koru, može malo deblje, pošto je ta poslednja. Uzmemo pavlaku, sira, ukupno treba oko 200 grama za ceo rolat. Ponovo pavlaku, na svaku se maže pavlaka. I sad stavljamo ovo što smo izdinstali, pečuške sa prazilukom, sa trun ulja i dosta vegete. Treba da se napravi da bude malo slanije. Znači kada smo namazali svaki red s pavlakom, pa ide sir, salama, pečurke s prazilukom, sir, salama, pečurke, sve, znači između se pavlakom maže, onda pravimo rolat, tu pridrži, tako. Meni tu uglavnom muž pomogne, ali sad nije tu drži. I to je. Kaži mi, da li si ovaj recept smislila sama ili ti ga... Ja sam ga dobila od gospođe koja mi je i ovu koru napravila, ali nešto sam ja dodala i nešto sam izmenila. I sad stavljamo u đuveč pleh ili bilo koji, ali ja uvek stavljam ovaj papir specijalni za pečenje, znači ne volim masno, ne volim ništa ulje dole. Ne volim to ja i onda uglavnom ga ovako. E sad sve ovo namažemo dobro sa pavlakom. Jao, što će to biti slasno, pogledajte samo kako je debeo rolat. Jako je ukusno, lepo i koja god je probao, rekao je da je uzeo je recept. Olja, moram da priznam da ovo sve fantastično miriši, čak još kad se pomeša mirisi i ovog rolata pa sa bakinim kolačom, prosto ne mogu više da izdržim, moram da probam. Ja predlažem da ga probamo zajedno obe pa da prokomentarišemo. Ja uglavnom najviše volim da ga jedem uz jogurt, a dragi gledalci mogu da jedu sa čim god hoće. Fantastično je. Bolje od bilo koje pice ili lazanja ili sličnog sastojka sa testom. Odlično je. Dokazala si nam da si zaista izvrsna i domaćica. Između ostalog, jel da? Ja bih htjela samo ovom prilikom da čestitam Sveti Aranđel i svi oni koji ga danas slave. Sretna im slava i drugi put mogu ovako nešto da spreme ako budu želeli. A tebi, Olja, hvala što si bila danas naša domaćica i ko zna, vidjet ćemo se opet. Meni je bilo veliko zadovoljstvo i vrlo rado ću ponovo kuvati za vas. Hvala, prijetno. Prijetno.